sezona poljoprivrednih radova, kako smo i malo prečuli, uveliko je počela, što znači da se veliki broj traktora očekuje na našim atarskim, ali i na ostalim putevima. Kada pričamo o traktorima i njihovoj mehanizaciji i ostalim priključnim mašinama, ono što je veoma bitno jeste i njihova bezbednost, ali i dobra signalizacija na putu. Upravo o bezbednosti traktora i ostalih priključnih mašina danas je bilo reči i na Novosadskom sajmu, kada je Agencija za bezbednost saobraćaja održala i okrugli sto pod nazivom Bezbedan traktor. Više o samim detaljima kako je protekla ova tema, ali i uopšte kako biti bezbedan na putu, saznaćemo od direktora agencije, gospodina Duška Pešića. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Hvala na izdvojeno vremenu. Evo, samo što se nije završio tako okrugli sto pod nazivom Bezbedan traktor, ali voljela bih prvo da krenemo od nekih zvaničnih podataka. Koliko vozača traktora je učestvovalo do sada u nekim saobraćajnim nezgodama kada gledamo neku godišnju statistiku? Pa evo, na početku ste rekli da je krenula sezona radova. Ono što na prvom mestu želim da istaknem jeste da nam traktoristi najviše stradaju u septembru i oktobru. To je onaj period kada je i kraći dan, kada je potrebno nam uvek još neki sat vremena da bismo završili neke radove na njivi, a to je vreme kada već padne mrak i, da kažem, zato se i događaju najviše saobraćajne nezgode u tom periodu. Ako pogledamo poslednje tri godine, negde nam prosečno 34 traktorista je stradalo u saobraćajnim nezgodama, kažem smrtno stradalo. Ako posmatramo od kada se prati stanje bezbednosti saobraćaja, prošle godine nam je najmanje poginulo traktorista, 25. Nije tako uvek bilo. U nekom prethodnom periodu je mnogo više traktorista stradalo. Recimo, 97. godine, samo za jednu godinu je nam stradalo 115 traktorista. Dakle, vidi se napredak, ali ono što negde ja želim da istaknem, ono što nisu saobraćajne nezgode, to jeste kada nam traktoristi stradaju na njivama i u šumama. Dakle, oni događaji koji nisu na putu, to se ne evidentira kao saobraćajna nezgoda. Tako da, taj broj traktorista je u ovom trenutku izuzetno, izuzetno veliki i negde nam je ideja da taj procenat smanjujemo. Da zajedno pričamo o tome kako bi bezbednost bila na većem nivou, sada mi se nekako postavlja pitanje koliko su zapravo naši traktoristi, ali te njihove priključne mašine, na pravilan način obezbeđeni ili i osvetljeni, je li tako? Pa nisu baš, u najvećem procentu nisu. Evo, prema sad podacima koje smo dobili, malo smo istraživali i sprovedena je neka anketa 2018. godine, procenjuje se da u Srbiji ima oko 450.000 traktora. Ono što je, recimo, poražavajući podatak jeste da je samo 204.000 traktora registrovano. Znači, skoro 250.000 traktora nam nije registrovano, a najveći broj traktora ne može da bude registrovan zato što nema zaštitni ram ili kabinu. Procenjuje se negde da je to oko 150.000 traktora i evo, agencija je upravo pokrenula jedan projekat, to je izrada univerzalnog rama, koja će imati za cilj da obezbedi ramove za traktoriste po značajno nižim cenama, ali i sama procedura ugradnje i ispitivanja ramova da se svede na minimum. Sada je negde procenjena vrednost prosečnog rama oko 40.000. Nakon ovog projekta izradit ćemo taj univerzalni ram. Ne bi trebalo da vrednost rama bude više od 16-17.000 dinara, a takođe, kroz radnu grupu koju smo formirali, dobili smo sjajnu podršku Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva saobraćaja, Ministarstva poljoprivrede, pa ćemo dobiti i subvencije kako bismo probali da u nekom trogodišnjem periodu obezbedimo što veći broj ramova subvencionisanih, a možda čak i da budu besplatni za traktoriste. Da, rekli ste mi eto šta je to potrebno vozačima traktora u svakom slučaju, ali da ne zaboravimo i tehničku ispravnost vozila. Tako je. Ono što je svakako i tehnička ispravnost i što spada pod taj domen jesu i ramovi, ali ono što negde kada su traktori na putu, zbog čega nam se najviše nezgode događaju, jesu osvetljenost traktora. Dakle, traktori ili nemaju svetla koja su obavezna uopšte, ili nemaju i rotaciju koja je obavezna, ili onaj trougao za spora vozila koji je takođe obavezan po zakonu. Na taj način traktori nisu uočljivi za druge učesnike u saobraćaju, pa pored traktorista i ljudi koji se prevoze na traktoru, u takvim saobraćajnim nezgodama nam stradaju i drugi učesnici, motociklisti, vozači i putnici u putničkim automobilima, a kažem, razlog je neosvetljenost. Drugi deo ili drugi način kako traktoristi stradaju
jeste bez sudara sa drugim vozilima. Dakle, dolazi do nekog sletanja i prevrtanja traktora. Najčešće nemaju ramove i onda dolazi do stradanja traktorista. Tako da, pored, da kažem, osvetljenosti, drugi važan način jeste da se traktoristi adekvatno upoznaju sa načinom rukovanja traktorom i takođe, da kažem, pored ovih stvari, važno je i da traktoristi kada učestvuju u saobraćaju nisu pod dejstvom alkohola. Događa nam se da oni dosta vremena provode na njivi, da konzumiraju alkohol i onda tako da krenu u saobraćaj na visokim vrućinama, na visokim temperaturama, to zna da i tekako uspori vozača traktora, da se uspavaju i da zbog toga dolazi do prevrtanja. Upravo tako, da sve ovo što ste mi do sada rekli je veoma bitno. I htela sam da vam postavim pitanje kako unaprediti bezbednost vozača traktora. Upravo to što ste mi sada rekli, ali evo i okrugli sto koji je danas održan, to je samo jedna od ideja kako da se što više priča o tome, je li tako? Pa jeste upravo i narednom periodu projekat ćemo završiti do kraja godine i krenut ćemo sa subvencijama. Dakle, na prvom mestu želimo da obezbedimo zaštitne ramove za traktoriste kako bi ih zaštitili od prevrtanja i stradanja. Zatim drugi način jeste i ono što agencija već godinama radi, mi radimo tribine gde trudimo da sa lokalnim samoupravama, na teritoriji lokalnih samouprava gde su traktoristi ugroženi, održimo tribine, upoznamo traktoriste sa rizicima i opasnosti, ali uvek na tim tribinama delimo i rotaciona svetla, delimo trouglove za spora vozila, delimo prsluke, jer na taj način utičemo da traktoristi budu vidljivi. I naravno, još jedna od važnijih stvari jeste da traktori budu tehnički ispravni, dakle da se redovno vrše kontrole, da se redovno proverava kočni sistem, upravljački sistem i sistem svetlosne signalizacije. I to je negde onako osnova da bismo imali traktore bezbedne u saobraćaju, ali svakako moramo voditi računa i kako prevozimo putnike. Dakle, decu što dalje moramo da držimo od traktora. Prošle godine nam je dvoje dece stradalo na traktoru, dvoje dece kao putnici su stradali. Jedno dete je kao putnik stradalo, drugo kao vozač na traktoru. Tako da, i pored toga kako decu treba prevoziti na traktoru, važno je i kako ostale putnike prevozimo u tovarnom prostoru, dakle, nikako na kanatima, nikako kada se nalazi u tovarnom prostoru, nalazi teret iznad tovarnog prostora, ne smeju da budu putnici i slično. To su sve načini kako nam ljudi stradaju i sve načini kako možemo da ih s druge strane zaštitimo od stradanja. Bitno je pričati o tome stalno, tako da nadam se da ćemo se videti uskoro nekim drugim emisijama i davati značaj u ovoj bitnoj temi. Evo samo za kraj, okrugli sto je završen. Kako je bilo interesovanje danas? Interesovanje odlično. Evo, okrugli sto još uvek traje. Planirali smo neki sat vremena. Evo, već smo sat i po na okruglom stolu. Predstavili smo podatke za Srbiju i analize. Predstavili smo šta želimo da radimo. A ono što je vrlo interesantno traktoristima jeste i kako da dođu do određenih subvencija. Videli smo i koliko godišnje traktora novih ulazi, koliko polovnih, kako da ispitujemo traktore. Znači, sve su to neke teme bile koje su bile njima vrlo interesantne. Bili su predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva saobraćaja, Ministarstva poljoprivrede, bili su nam i studenti. Tako da onako jedna lepa atmosfera i nadam se da ćemo imati i još prilike i da će to sve uroditi plodom. Verujem da hoće. Hvala vam još jedan put na izdvojeno vremenu i vidimo se uskoro sa novim temama. Hvala vam na pozivu. Put.